Način na koji su oni postupili, a to je zahtev za dopunu dnevnog reda. Oni na ovoj konferenciji za štampu nisu rekli da su oni tražili dopunu dnevnog reda, a tražili su informacije koje su spominjali. Znači, sve informacije koje mogu da dobiju, oni mogu da upute kroz odborničko pitanje i zahtev da upute zvanični za informaciju koje žele da dobiju. Prethodno, pre same skupštine, oni su sve informacije tražili od Dragana Stankovića, načelnika opštinske uprave, i gde su dobili odgovore, međutim, oni nisu bili zadovoljni sa tim odgovorima, već su želeli da to budu tačke dnevnog reda na skupštini kako bi oni sad raspravljali, odnosno kako bi javnost čula za njih. To je suština toga. Znači, oni najbolje za Pirot, oni čak ne znaju ni postupak kako, ja sam i taj postupak i rekao, međutim, oni to ne žele da poštuju, oni su želeli da dobiju otprilike negde sat vremena na samoj skupštini i da raspravljaju, da pričaju raznorazne gluposti, a imali su sve odgovore date na to. Mogli su da zatraže ponovo i vjerojatno će oni tražiti ponovo odgovore na sva ta pitanja koje su postavili, a sve što su tražili, oni su tražili dopunu dnevnog reda. Naprimjer, Dušan Mitić je stavio amandmane na to, na to se i raspravljalo na samoj skupštini. Neki usvojeni, neki ne usvojeni. Moje je pravo, kao predsjednika skupštine, da stavim na dnevni red neke dopune ako su u okviru i nadležnosti skupštine. Ako nisu u okviru i nadležnosti skupštine, ja im odbacujem to kao što sam uradio i sad. Znači, te njihove predloge, ja sam im dopisom objasnio da nisu u nadležnosti skupštine, da skupština o tome ne raspravlja, da mogu podneti zahtev za to da im se izda dokumentacija, onu koju oni žele, međutim, oni to sve ne žele, nego samo žele tu neku raspravu, to neko pljuvanje i ne znam nija već kako šta su u stvari zamislili. To ovde ne može da prođe. To što su oni najbolje za Pirot, mislim da su oni nešto najgore za Pirot, i narod to mora da vidi i da shvati, da su stvarno nešto najgore za Pirot. Oni spominju tu, ne znam, raznorazne tačke koje nemaju pojma i veze sa skupštinom. Ako nešto želiš da vidiš, potraži zvanični dokument. Taj zvanični dokument bit će ti izdat. Ako mi ne želimo da damo i ta naša služba, taj zvanični dokument, znači potraži u interesu, ne znam, ko to vodi gore u agencija i tako dalje, mi ćemo biti dužni da to izdamo. A ne da sad pravimo cirkuse na toj skupštini kao što oni to žele. Oni uopšte nisu upućeni u ono, u zakonitost, kako oni to kažu, oni pojma nemaju toj zakonitosti. Mislim da je bolje da njihovu struku gledaju da se usavrše u njihovoj struci, da budu dobri stručnjaci za ono zašto su učili, nego loši stručnjaci, a i loši političari.